Zdravo Snežo, odmah ću spomenuti ime Mencu Najda Pršića. Nemojte molim. A zašto ti je toliko primamljiv komad za tebe, a? Pa rekao sam da mi se sviđa onako da je simpatičan, sviđa mi se njegov karakter. Ne plaćaš se Milica Veselinović? Pa upoznala sam je danas. I šta kaže? Nisi joj rekla da ti se sviđa Mencu? Naravno da sam rekla da me. I šta ti ona rekla? Ti dala neki savjet? Sam me pogledala. Dovoljno. Dovoljno. Znaš, kako je sad? Jel ima treme? Pričali smo ovim kamerama, sada si bila nekako smirena sad. Pa, uopšte nema treme. Juče je sve normalno, danas uopšte nema treme. Šta može da očekujemo sad od tebe u Zabrišu? Šta ćeš da radiš kad budeš prvo večer što tamo? S kim ćeš da spavaš? Pa, spavat ću sa Anastasijom, to sam se dogovorila definitivno. Šta se dešavalo u karantinu? Ajde, otkrij nam nešto. U karantinu? Pa nije ništa. Samo smo pevali, zezali smo se, bili smo zatvoreni. Ko je pevao? Ko je slušao? Anastasija je pevala. Aha. Malo smo na prozoru bili smo dobri. Neki momci su vas tato. Je bilo možda čivanje po sobom? Nije, ali je bilo da se dobacio i to. Pa šta, na primjer, otkrij nam? Nisam ja dobacivala. A šta si čula da su drugi dobacivali? Pa, dobacivali su nekim drugim devojkama. Ne? Kao na primjer? Pa nisam slušala. Pa kako znam da su dobacivali? Pa nisam slušala. Čuli smo da su neki izdrugari čak otočali svoje sobe i da su upadali u druge sobe. Jesi čula nešto? To ne znam. Čula sam kuću sam, to ne znam. Ali jesi čula za Boksa i za Anitu u WC-u što su pokušali? Nisam. Znači svakta se nešto dešava, ti ništa ne dešava. Ja nisam učinila. Ti čekaš što čekaš svojih 5 minuta. Ali može neko drugi da se dešava. Može neki drugi Crnogorac, Marko Marković, na primjer. Ja volim Crnogorce. Znači Marko Marković. Pa ne znam, vidim to. Volim mi se to vidim. Ne mora biti. Ma ne sviđamo se, ima bradu. A ne voliš bradate? Ne. Ne voliš da bolica? Da grebe. Dobro, se mene se opet tvoje tako ne voliš? Pa sad ne znam šta može da se desi. Neću ja prva ništa. Neću ja prva ništa, to on treba da mene osnovi. Dobro, ti si rekao da se on tebi dopad. Pa dobro, ali neću ja prva ništa.